U zakonu o lokalnoj samoupravi piše koja su zaduženja obaveze privremenog organa. Da kažemo, naravno da podsetimo šta sve. Privremeni organ menja skupštinu grada i menja izvršne organe. Dakle, predsednik privremenog organa je istovremeno i predsednik skupštine i gradonačelnik i vrši tekuće i neodložne poslove da bi skupština grada i sva javna preduzeća, sve ustanove kulture, vrtići, škole, sve funkcionisalo nesmetano. To je uloga privremenog organa. Trajanje privremenog organa je do konstitutivne sednice posle izbora. Pošto se izbori očekuju, ja mislim da će biti raspisani sutra ili preksutra za 17. decembar, dakle, mandat privremenog organa će biti do konstitutivne sednice. Ako bude sve u redu, konstitutivna sednica će već polovinom januara 2024. godine biti održana, konstituisana i tad će prestati važnost privremenog organa.